Umetnički par Zorica i Boris Akerman krajem prošle nedelje u pozorišnoj sali Doma kulture na Ubečejcima su priredili i darovali koncert starogradske muzike za pamćenje, koji je bio humanitarnog karaktera, a dobrovoljni prilozi umesto ulaznica prikupljeni su za lečenje mladog Novobečejca Pavla Vlaškalina kao pomoć njegovoj porodici. Intimna i emotivna izvedba bračnog para Akerman nekih od najlepših pesama starogradske muzike nikoga u sali Doma kulture nije ostavila ravnodušnim, a ni sami umetnici nakon koncerta nisu krili uzbuđenje i visok nivo emocija na reakciju, kako kažu svojih Novobečejaca, sa kojima žive već punih 10 godina, nakon što su odlučili da se iz Beograda nastane u Varoši na Tisi. Ovo je toliko jedan poseban trenutak. Kažu neki stari iskusni da je najteže pevati u svome gradu. Ja sam mislila da ću ja onako ostati u koordinaciji sa svojim emocijama, međutim, jako me ovo emotivno dodirnulo, svi ovi dragi ljudi koji su večeras došli i zbog pesme, a i zbog ove humane akcije, tako da su moje impresije, ja ne znam, nadvisile ovo nebo. Tri decenije i više smo zajedno i samo pevamo, volimo muziku i to je ono što želimo da podelimo sa ljudima. Pa to je sreća, znači kada vi živite okruženi lepotom, kada tu lepotu stvarate, onda takav utisak i mora da izađe iz naše duše i da ljudi to shvate kao poziv da ostanemo ljudi i da to najlepše u nama čuvamo za sve generacije koje dolaze i da im pokažemo kako treba voleti. Zorica i Boris kratko su se usvrnuli i na trenutni položaj starogradske muzike koja, nažalost, kako kažu, sve više pada u zaborav. Ja se iskreno nadam da će se neke stvari promeniti. Mislim, oboje verujemo u to. Zato smo i verni ovoj vrsti muzike, bez obzira što nas neki ljudi pitaju zašto to ne proširimo sa nekom drugom muzikom, zašto to ne bude malo komercijalno, ali ko će ovo pevati kada mladi jednostavno nemaju gde to da čuju ili jednostavno da nauče. Zahvaljujući dobrovoljnim prilozima u kutiji Crvenog krsta Novi Bečej, koji je pružio pomoć pri sakupljanju istih, ovom prilikom našlo se 108.840 dinara i 60 evra, dok je na račun ove organizacije uplaćen iznos od 2.000 dinara.